Dobar dan i dobrodošli. Moje ime je Petar Vasić. Preko puta mene za aparaturom je Ivana Čvorović i ostala ekipa koja uopšte nije bitna. Šali se, bitni ste! Hvala. Kao po starom dobrom običaju, Isus Voskrse. Marta iz Vasić Medije i uopšte ekipa Vasić Medije mi je pripremila različite produkte. Ja moram da prepoznam koji su, a onda da smislim kako eventualno da ih marketiramo. Ja već gledam prvi, evo stvarno nemam uopće što, what the fuck. Okej. Okay. Gdje ti sa koje strane će da bude, ali ćeš ovdje da mi ubaciš ovaj dildo? Šta je o... Okej, okay, znam šta je. Ovo je pumpa za... za... pilates kugle. Da li sam u pravu? Blizu? Holy fuck. Holy fuck. To stvarno, to je... Pritom, pazi, znaš šta, utility je. Ne mogu da kažem da je lifestyle ovaj produkt, ali... Ovo je nešto najodvratnije što... Kada ti dođeš u trenutak da ne možeš iz kola da izađeš i da se išoraš fucking pored puta, šta? Je li onda da šta, tunel od 300 km, ne razumem u kom trenutku kažeš I don't give a fuck, ja ću se upišem u kolima, ono. Kako bi ovo marketirali? Okej, okay, imam. Znači, plus 70, a mada oni već imaju pelene. Znaš, mislio sam ono, znaš, problemi sa bešikom, sa, znaš, target audience za ovo je apsurdan, ono. Ljudi koji imaju IQ ispod 90, znaš, kao... Ovo bi vrlo, vrlo teško prodali. Osim ako ne bi bila ovaj... Challenge. Ako ne bi bio challenge. Bravo. O, zato, kada ja ne znam, Ivan uleti. Znači, okej, okay. 15-sekundni challenge... Možda mi se... Au, tako si mislila. I napravi se challenge, to je 4 sata, ekipa u kolima ne smije da izađe i piške. Ako kidnapovan isto ovo može da ti dobro dođe. Kada si kidnapovan? Kada si kidnapovan? Ne, čekaj, kada si u kom smislu, šta? U zatvorenoj si prostoriji, da ne ti razumeš u ovom prostoriju. U smrde. Pošto to što si kidnapovan je još najmanja stvar, nemoj slučajno u toj situaciji da smrdi na urin. Ako budete kidnapovani i želite svež miris u automobilu gde ste sa ovaj... A, za kidnapere. Bravo. By the way, ako ti si piški, molim te koji... Kako se zove ovaj produkt? Kako bi se zvao ovaj produkt? Ovo bi bila... To je bre, kidnapi! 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 Samo danas za 99,99 ako dokažete da ste kidnaper. Ovo je neki... Čekaj, to je proizvod ili je to deo proizvoda? Na to se na... To je proizvod. Ovo je možda nešto što se stavlja u usta. Na nogu, na usta stavlja se. Facial, da vežbaš mišiće u usta. To sam vidio jedno. Ja pravilno gledam ovo. Držač za ruku i prst. Ne, apsolutno ne znam. Dajmo da vidimo. Rešenje je... A, okej, okay, okej. Okay. Okej. Okay. Ovo, pa ovo je dobro, u stvari. Ovo uopšte nije blesavo. Ovo uopšte nije blesavo. Mada mislim da je piksla bolje rešenje. Malo bolje rešenje. Ovo je jedino da ako si toliko greedy, ne daš ortaku da niti dim, znači, ne, ovo ne ide u krug. Za sebične podcasting gamere. Podhead gameri. Sviđa mi se. I ovo bi bio super easy produkt za targetiranje. Znači, ljudi koji gotive, ovaj, da. Kako se zove onaj časopis? High Times, bla, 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 takve stvari. I plus to gameri, i plus uopšte svi. Generalno, Vutra postaje
Prosto, vutra, što mi je žao, vutra polako izlazi iz coolnessa. Znaš, bit će ko alkohol, a alkohol kod cirka si malo seljačka fora. Da se razumemo. Ko cirka alkohol je seljopar. Da ne? Bilo ono kao, cirkaš alkohol, ko si seljak, ako duvaš, ono, si cool. Sad polako i duvanje će biti ono... Čim se legalizuje, više cool deca ne rade to. Ne, šta je ovo? Ovo se stavlja u usta, definitivno. Ili u neki otvor. Ali mislim da je ovo... Mislim da je ovo za... tovljenje... za anoreksične ljude, da ih toviš. Muzikom protiv gladi. muzikom protiv gladi. Pa da, otprilike bi to bilo. Kako, kampanja bi bila... muzikom protiv gladi. Živoće. Možeš da odsviraš tonove ili je to samo jedan pisak? Frekvencija te u stvari radi na... Ne znam kako tačno radi. To što mi je smešno, što su stavili roze boje. Znači, pošto je ženski produkt. Briljantno. U svakom slučaju, znači, ovdje bi napravio ljudi koji ne vole stranice kao što su fit, body fit, maraton, polumaraton i tako stvari. Ne šalim se. Naravno, ovdje je super jednostavno da nađete target audience, ljudi koji imaju problem sa dijabetisom, ljudi koji imaju problem sa kilažom. E, ovo znam šta je. Ovo što je najgore, Petar zna šta je. Koristio se. Ovo je veštačka piša. Ovo je za pošto žene, ovo je problem jedan veliki. Znači, taj feminizam koji se dešava u ovom trenutku, ja mislim da je doveo do ovog proizvoda. Zašto žene ne bi stajale dok piške? Jel sam u pravu, jel to taj proizvod? For fuck's sake. fuck's sake. Ne. Iče kažu koji je neki psiholog pričao o tome da žene kad se rode imaju, pogotovo ako imaju recimo brata ili oca, što obično imaju, ne shvate da one u stvari njima fali dole nešto. Imaju jedan vrlo veliki taj kompleks. Da. Jel to jezik? Jeste jezik. Za čemu bi služio to? Čekaj, šta je to? Čemu to služi? Ekipa u Vasić Mediji postaje sve čudnije i čudnije. Ali okej, okay. Idemo sljedeći. Ovo je... Čekaj. Ovo je znači malo veće čim ima ovo... Prvo sam mislio da je uložak sa nekim ekstra skupljačima, ali nije. Ovo može da bude... vreća za spavanje u kad ti dođe drugarica, ali za bebe, za mnogo male bebe. Sada mi je još manje jasno. Bukvalno mi je sada još manje jasno. Termofor za kolena. Termofor je stvar koja te drži toplim. Opet, overinženjerisano do besvesti. Naravno, prodalo bi se to lepo za... Pa, znači, šta, neke skoliosis, šta, koji su to problemi? Šta je skoliosis? Ne znam šta je skoliosis. Ne znam. Svako ko ima probleme, kako bi ih našao? Ako imaju, recimo, ljudi koji se bave dizanjem tegova, trčanjem... Ovo je nešto, znači, što uhvati, pa ga ovo gura. Jesus fucking Christ. Ako ovo ima veze sa ustima, bolje da ne dobijemo sledeće. Nije, dobro, hvala Bogu. Fucking God. Pa, šta? Zašto? Oh my God. Ovo su... Znači, moja priča o žvalama i vosku iz uveta je bukvalno da namažeš na leba naspram ovoga. A ovo je stvarno odvrtno. Oh, fucking A. Holy fucking A. Ovo je ili čašica za rakiju za čoveka koji ima usta u 360 stepeni.
what the fuck is this? Okej, neko drži to na taj način i onda šta, stavi sveće unutra, ne znam. Šta je, za vežbanje, šta je? Za držanje prstiju... Ovo je možda jedna od najglupljih stvari koje sam vidio, stvarno. Šta je bre, ovo nemaš ni grip, ovo šta, zabijaš prste, mislim... Holy fuckamoly. Holy fuckamoly. E, znate što je najgore, ja znam šta je ovo. Ako ste kojim slučajem narkodiler, i ako kupujete i preprodajete kilograme kokaina, onda vam apsolutno treba ovako nešto. Kada se, znači, sa ovim vrhom se buši kesica, onda se uzme ova mala lopatica i se testira. Imate za različite veličine noseva, to zavisi koliko si, ovaj, koliko si faca. Jedna ovaj, ne, znači, ne znam. Jedno je kada pričaš, jedno kada vidiš. Jedno je kada pričaš, a potpuno je drugo kada vidiš. Oh, fuck. Skloni, ovu sliku skloni odavde. Ne, neću ovo staviti u klip. Ja, ovo ćeš staviti u klip. Ovo su teški fe... Gde si ovo našla? Mojeuvo.com. Gde si našla ove proizvode, majke ti? Ko, gde na? Višu. Znaš da je Viš... Je, Viš je trenutno najveći zakupac Facebook oglasa na svetu. Da, on je našao stvarno nevjerovatan broj na Facebooku. Pa ne, cela aplikacija, ceo sales funnel kod njega je besprekoran, ne, nevjerovatan. Ponude, mislim, jel imaš aplikaciju? Koristiš Viš? Apsolutno amazing. Skinite Viš. Ako vam trebaju čačak, ovo za uši, naravno. Romancing the stone! Hvala da ste i ove nedelje bili sa nama. Ove nedelje. Ako kojim slučajem imate biološke otpade, znate koga trebate da pozovite, našeg generalnog pozdora. Hvala da ste gledali i vidimo se sledeći put.